Sljedeći način ukrašavanja jaja je uz pomoć akrilnih boja i neke mekše četki kao što je ovo koji imam kod sebe. Počinjemo sa svetlijim nekim bojama. Evo ja ću uzeti belu i žutu, pomešat ću. I počinjem sa oslikanjem cvetnih motiva. Širina četke vam je sasvim dovoljna za jednu laticu. I ovo se zaista brzo radi, uz malo vežbe, zaista nije teško. Ovo je završeno jaje, malo je vremena potrebno da se odradi. Mislim da je manje vremena nego za dekupaž. Sačekate da se osuši, premažete nekim uljem i nemojte koristiti tempere iz razloga što nisu dovoljno postojane. Najbolje su akrilne za ovakve stvari.